da, počeo nešto da me zeba. Sad da li je turbo dizel, ne znam. A če ste u turbinu? Dobar snimak. Bez problema, čoče. Da, bravo. Ovaj lik pobedi. Mladi Punisher. Bio sam na kantici. Ja biš ulje, možda na drugavstvo. Yeah.
rekao ja da sam sad što letao na šk... Neću mi brzo polako. Neću. Thank you.